sedam, pa trčim u školu, a tamo časovi se nižu. Kad se vratim kući sa prepunom torbom, novi zadaci mene stižu. U malenoj sobi ja pišem, računam, a zatim vežbe iz klavira. Učim strani jezik i još 300 čuda, od obaveza nikad nema mira. Ja bih da se igram u polju što za nas nam miriše, da trčim po travi za šarenim zmajem što gore na nebu se niše. Ja bih da se igram, da letim do daleke planete, da bezbrižno jurim po livadi cvetnoj, jer ja sam još uvek, samo dete. Sveske, tekstovi lektira i tako od jutra do mraka. Svako svoje traži, a ne misli niko na puste snove malenoga džaka. A ja bih da se igram u polju što za nas namiriše, da trčim po travi za šarenim znajem što gore na nebu se niže. A ja bih da se igram, da letim do daleke planete, da bezbrižno jurim po livadi cvetnoj, jer ja sam još uvek samo dete. Moj tata nešto zna o reciklaži. Kad neko baca smeće, onda mora da se baci tamo u smećaru, tam kod smećare. Da uvek moraju da dođu neki smećari i onda idu da ponesu tamo da bace negde. Ko bace na pod, onda policija dođe i hopa i uhapsi nekoga ko baci smeće u ulicu. Pona mi mama kupi vod, pona ja ne bacam. Nego šta radiš sa flašom kad popiješ vodu? Bacim u kantu za smeće. Reciklaža je kada neku stvar zadrži pa mu bude trebala i onda iskoristi da napravi motor, da napravi igračku, da napravi sve što ima. Trebamo da bacimo u kantu da možemo da pijemo vodu i sok, da možemo da pijemo vodu i da peremo duke. A kakva priroda mora da bude da bismo živeli u njoj? Kako mi možemo da je čuvamo? Možeš još nešto da mi kažeš? Čista. Mora biti čista voda, sve možemo raditi. Naučio sam da se može praviti od flaša plastika, vuna i staklo, možda. Nisam sigurna. Može se praviti bočice, jakne. Bravo. A kako mi možemo da čuvamo prirodu? Da bacamo kantu, ne na prirodu. Kad nam neko nešto kupi, to ne moramo da bacimo, zato što će nam možda trebati da nešto napravimo od toga.
Ja uvek kad vidim smeće, uvek onda pokupim i bacim u kontejner.